Đukić Dejanović je podsjetila na to da od početka 2020. godine Ministarstvo prosvete i vlada Srbije u saradnji i dogovoru sa sindikatima omogućavaju zapošljavanje na neodređeno vreme u prosvetnom sistemu. Prema njenim rečima na taj način, kroz poslednju sedmu fazu zapošljavanja biće rešen radno-pravni status za približno 20.000 zaposlenih u prosveti. Ministarka je istakla da je ovo jedan od načina na koji se vlada zalaže i pokazuje brigu o obrazovnom sistemu i prosvetnim radnicima. Na predlog ministarstva, Komisija vlade Srbije za davanje saglasnosti za novo zapošljavanje i dodatno radno angažovanje kod korisnika javnih sredstava dala je saglasnost za prijem u radni odnos na neodređeno vreme za još 2672 radnika u ustanovama obrazovanja. U skladu sa ovom odlukom, osnovne i srednje škole u narednom periodu raspisaće konkurse za prijem u radni odnos za radna mesta sa normom od 50 do 100 od 100, koja su ostala slobodna zaključno sa 31. decembrom 2020. 2020. godine. Saglasnost za konkurse za radna mesta sa normom od 30 do 50 odsto priprema se u saradnji sa sindikatima i biće uskoro upućena Komisiji vlade na odobrenje. Zahtev za raspisivanje konkursa u osnovnim i srednjim školama odnosi se na radna mesta koja nisu mogla da se popune raspoređivanjem tehnoloških viškova.